kupove da mu pokažem gde on sve grešio. Da, ali sam video da dečko uopšte, da ga to ne zanima, niti ga interesuje, da jednostavno, verovatno, ima drugačiju percepciju i viđenje o svemu tome, tako da stvarno mi je žao zbog toga, ali ja mu stvarno nikad nisam loše mislio. Ja opet kažem, na ovom klipu isto, koji smo gledali sad... Ti ste baš mnogo dao za to, dao. Ja sam možda i preterao svojim nekim reakcijama. Previše sam dao sebi za pravo da mogu da komentarišem na taj neki način i da mu skrećem pažnju kao brat, kao... Razumeš ono, negde sam se postavio tako da sam znao kako se, na primjer, osjećaju njegovi kod kuće, kako mu se osjeća majka, kako mu se osjeća brat. Iako sam, eto, u tim nekim trenucima znao da moj brat nije bio pri telefonu i na slobodi tada kada je bio poziv, nisam to želeo da mu kažem, jer negde sam pokušavao par navrata onako da mu indirektno dam do znanja da je, razumeš ono, jer je meni Mina kad je ušla rekla da mu brat nije na slobodi. To se napolje znalo, da. Jer sam znao da će ga to jako poremetiti, da će ga to... I što bi, da, naravno. Znaš, šta ima da se mešam ili bilo šta, ali sam se nekako postavio tako da sam smatrao da sve što ja pričam, da bi mu i to brat rekao, isto rođen. Ali šta je to je? Mislim, žao mi što je ovako ispalo. Neka bude da, eto, više navrate on i negde meni je provukao da ja igram reality s njim. Ne znam ja šta, mislim da je trebalo da me boli uvo i da ga pustim da lomi tamo, da se udara glavom u zid i... Je misliš da si sa tim tvojim pričama, koliko god tebi djelovale neuspešne, postigao da manje lomi da... Pa nisam, nažalost. A ne? Ne. Okej. Imamo li koga na vezi? Halo, dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, s kim razgovaramo? Neša Štutgard, gospodin Ivana. Dobro.